da su muškarci bolji kuvari od žena. Ne znam šta biste vi rekli, ali meni se naročito dopada kada muž sprema nedeljni ručak za svoju suprugu. Zato, dame, ako niste pokrenule svoje jače polovine, verujem da će ih motivisati naš gost i moj prezimenjak koji nam danas priprema zdrav ručak. Uvek spreman za akciju, novinar i voditelj RTS-a, Stefan Popović. Hvala, hvala. Kakvo prezime, kolega. Da, najviše prezime, eto, ja sam navikao tamo kod mene u stanu, samo je jedan Popović, znači danas imao sam tu jedan Popović u dve ringle, danas nas dvoje, duplikac. Četiri ringle. Tako. I četiri ruke. I tako. I četiri ruke. Ako imamo četiri ruke, znači da ćemo brže kuvati. Tako je. E sad, mi smo ti danas pripremili jedan kuvarski izazov. Ja verujem da ćeš se ti dobro snaći, jer je ovo zaista jedan jednostavan i lak recept. Kaže, pileće ćufte, gledaj. 300 grama mlevenog belog pilećeg mesa, pola rendane tikvice, šaka seckanog lista peršuna, kašičica kurkume, susam, pečeni badem, ulje, soj i biber. Super. A posle ćemo malo... Kako da ne? Može. E, sad ću ja polako da ti pomognem. Sad, Stef, da te pitam, kako inače stojiš sa zdravljem? Jesi zdrav, kontrolisan, jesi imao neke zdravstvene probleme? Srećom nisam. Ja kad sam bio mali imao sam astmu. I zbog toga sam, moji su izbjegavali, recimo, da mi daju mleko, mlečnih proizvoda i tako dalje. Ali od tada, ja gledam na zdravlje, ovo, na primjer, evo, kurkuma, to je super. Ne sme to da se zameni, znaš zašto? Jel? Kurkuma nije dugme. Kurkuma nije dugme. Baca glupe pore i da kuvam. Pa ja gledam pa da zdravlje da bude šalim. Nešto kao preventivno. Tako da trudim se da budem zdrav i da sada, evo, da kucam u drvo. Jesam. Nisam imao neki... E, tako, volim da čujem. Hvala, aplauz za zdravlje. Aplauz za zdravlje, uvek aplauz za zdravlje. E, ja volim da mesim, evo, pa sam ja ovde... Super. Tebi već krenuo, hoćeš da dodaš peršun? Mogu, naravno, evo ovako. I onda ćeš ti da nastiš, a posle ćemo zajedno da valjamo. Evo ovako, može ovako, malo. Može, nego šta. Može ovako teatralno, ono kao... Ajde, može. Dobro, tako, to sve ide ovako, dobro. E, odlično. Dakle, stavili smo peršun, stavili smo kurkumu, što bi se rekla, odokativno, nismo za to merili. Tikvice. Tikvice, sad otprilike samo da vidim koliko, ajde da vidim tikvice, lepo je. Ali sedi ih, da nam ne, ako ima vode. Da, ima malo vode, ovo treba inače da se radi. I ja zato uzimam, dobro, što su mi velike šake, pa onda mogu neku veću količinu da uzmem odjednom. Ali ovako, sad ću staviti, mislim da ne treba mnogo, ali ovo je super zato što, eto, čufte onda dobiju neku bolju, da kažem, substancu ovako. Evo sad stegne malo jače. Zato se trenira isto zbog ovoga. E, tako je, vidite kako može. Dobro, mislim da je to možda dobro. Sad ćemo da mesimo, evo, dosmijem ja malo, evo sad. Naravno. Evo, ovako. E, tako malo da izgnječim. Dobro da se to sve. I znaš šta ne smemo da zaboravimo? So? So, da. Hoćemo malo ulja? Može, naravno. Nećemo mnogo. E, sad rekao si mi za astmu, znaš. Da. Kažeš da su tvoji izbjegavali mleko i mlečne proizvode. Tako je. Je li bilo nekog boljitka kad si izbjegavao te? Jeste, ali mislim da to što je najbolje, isto kao kad se sprema nešto zdravo, uvek nađeš neku novu alternativu. Naprimjer, nađeš neku zamenu. Umjesto da se koristi, na primjer, možda nekad meso, koristi se, možda bude ili tofu, ili neko povrće, ili šta god. Mogu soli? Može, naravno. Dobro. A to što je možda bilo najbolje od toga, nije samo to što nisam, morao sam da nađem neki drugi način da jedem hranu ili hrane koje imaju puno kalcijuma. E sad, gledaj, ovako ide. Dobro. Pravimo kao ćuftu, malo mi je nezgodno, iskreno vam kažem, sa rukavicama, stavljamo badem unutra, je li tako? Tako. E, ovako, i sad savijamo u lopticu, pa ćemo lopticu u susam. I ode u naše loptice u rernu. Meni je problem što ja uvek, zbog toga, spomenuo sam malo pre, kako su mi velike šake, ja kad pravim ovako, kad neko kaže, napravim malu kuglicu, ja uvek nešto mnogo veće napravim nego što treba da bude. Imam ideju, ja mislim da ti to mnogo bolje radiš ovako sa susmom nego što bi ja radio, tako ajde probam, ajde vidim, mislim... Ne, umećeš i ti, verujem. Sviđa mi se kako si se snašao već, čisto da znaš, da te pohvalim, ajde. Da vidim. Ide to, ide super. Često kuvam i volim da kuvam, ovo je prvi put da kuvam na televiziji sada i to baš mi je drago da... Baš kod mene. Mi Popovići to znamo. Ajde, opet kažem takmičarski duh, ja ću da kažem najbolje. Ako neko drugi hoće da dođe ovde da kaže da nisam u pravu, ajde, spreman sam. Ne, vrlo si u pravu. Vi kako su nam šarene? Baš mi se sviđa. Ima narandžasto od kurkume, zelenkasto od peršuna, pa ima malo svetlije zeleno od tikvica, pa smo još to i ovim, kako se zove, susamom prošarali. Mnogo su lepe. Ej, gotovo. To, ja sam neću napraviti. Ali pa ajde pogodite sada koje sam ja napravio, koje je Marija napravio. Stižem sa. Hvala. Dođi da ti pomognem, ne mogu. Evo ovako, evo da vidim sad da li mogu ovako. E tako, to smo naučili.
Tako je, evo to. Tako je, kao hirurzi. Tako je. Evo. Nije baš kuhinja čista, ali to ćemo mi sad sredimo. I posle. Imate čas da stavite. Evo, hvala, evo, sad vidim. Evo ga, samo da vas ne zapahne ovo vruće. Ne, da, ima vremena. Ja sam taj koji se uvek povredi kada kuva, tako da... I one sad idu 20 minuta. 20 minuta, dobro. Kao kakvu rernu ima? Znate ono kad kaže domaćica nije mi uspjelo, ma bila loša rerna. Ja do sada nisam imao rernu, skoro sam se preselio sada prvi put nakon dve godine imam rernu, tako da mi je ovo sad luksuz i ja ću ovako da spremam. Sad imam dobar recept i sad ću da spremam za društvo i možete... Može, da dođemo da probamo. Tako je. Kao što ćemo mi sad ove da probamo. Van ćemo sada da sačekamo da se ovo ispeče, da malo počistimo kuhinju, pripremimo kupu salatu, a dok sve mi to radimo, da čujemo šta kaže stručnjak, kakav smo izbor napravili za danas, da li smo slučajno negde pogrešili. Pa slušamo nutricionistu. Kada je u pitanju ovaj recept pileće ćufte, mene je on specijalno oduševio zbog načina pripreme. Zato što se ne koristi tretman niti prženja, niti pečenja u masnoći i time izbegavamo da kombinujemo namirnice sa uljem koje je termički tretirano i ima visok aterogeni potencijal, što znači da je jako štetno za naše krvne sudove, a samim tim i srce. Sastav ovog recepta je fenomenalan. Imamo pileći file koji se preporučuje kako deci u rastu i razvoju, kako sportistima, svim ljudima koji se generalno bave zdravom ishranom zbog visoke koncentracije proteina, a vrlo malog procenta masnoće. Tu je jedan specijalan začin u ovom receptu, a to je kurkuma. To je jedan fantastičan začin, specifičan za orientalna jela, u kojima se posebno koristi da bi sprečio nadimanja i problema sa varenjem, kada se recimo koriste manhunarke, a ovde u ovom jelu taj začin će dati posebnu notu jelu. Kada je peršun u pitanju, ova namirnica se jako često koristi u svim mogućim jelima. Ono što je za peršun poznato da je visok koncentrat vitamina C, međutim vitamin C nam je termolabilan vitamin, što znači kada se termički obrađuje da se njegova velika većina gubi. Zato preporučujem da se peršun koristi što više u svežem obliku, te bi bila preporuka da se ove pileće ćufte nakon spremanja pospu recimo tim peršunom kako bi dodali gvožđe, C vitamin ovom jelu, jer ipak pileće belo meso nema neku veliku količinu gvožđa. Kako bi recept bio potpuno nutritivno izbalansiran i imao u sebi sve sastojke i ugljene hidrate i mast i proteine, dodali smo badem, jel te, koji je izvor polinezasićenih masnih kiselina, ali i jako značajnog vitamina E, koji je u redu najmoćnijih antioksidanasa, što znači da štiti naše krvne sudove i srce. Sa bademom moramo biti oprezni jer ima visoku kalorijsku vrednost. E, čuli smo nutricionistu, a sada je vreme da vadimo ćufte iz rerne. Molim vas, šefe, imate tu čast. Kao čast. Mislim da su nam uspele. Evo da vidim, može i da bude rizik, ali hajde sad da vidim. Nemoj da mi, molim te, negativne misli van ove kuhinje. Verujem da su ćufte, da je sve u redu s ćuftama, samo evo da meni ne ispada. Ohohoho! Miriše! Evo to. Zatvaramo rernu. Šefe! Šta si sad hteo da stavimo? Hoćemo da stavimo kiseli kupus, slada kupus? Znaš šta, ja mislim, ovde imamo kiseli kupus. Ja mislim da bi to lepo išlo. Sad mogu ovako, ovako da serviram. To ću staviti ovako, da bude ova strana. Malo da je, evo tu. Može tako. E sad ovde nam fali aleba paprika. Aleba paprika, da. Jel imamo tu? Alebu papriku mora da bude... Ovde nema, ali evo, staviti ćuftu, ali ja ću da pronađem alebu papriku. U ovom studiju sve ima. Evo je, našla sam je. To! Nisi ni sumnja. Evo ovako. Ovako, lepo ovako ćemo. Što bi se reklo, ti praviš bogatu porciju. Da, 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 ja tako. Ja sam uvek upozorio, ne znam ko dolazi, ali... Doktore, epruveta je vaš. E, znate, sad nam treba... Ja bih iskreno prvo stavio malo maslinovog ulja. Ajde. Hoćete da vam čuvam epruvetu, doktore? Evo, vidim, sad da vidim da li mogu ovako da odradim kako treba. Ovako malo, kako bi moj otac rekao, ovako jedno. I onda ideš ovako, ono... Uzduži popreko. Tako. Ja sam stavio malo više jer... Ali može slobodno i manje. A može slobodno i manje, da. Evo sad. Evo, baš ovako. Evo ovako, sad ćemo malo
ovoga. Mi ga sada meračimo, se to tako kaže. Tako je, bravo. Sada vidimo. Ovo, bukvalno, pazi, ovo idealno, ovo bravo za ortografiju. Evo, tako malo. Se čuvaju vredne stvari. Ja ne volim ljuto, a onda budemo... Pa nema veze. Ja ću da napravim od slatkog kupusa. E, čuvamo našu epruvetu, da je zatvorim. To je to za sada. Ja mislim da je to, a? Mislim da bi to bilo to. Čekaj, sad slobodno možete da podignete i da se hvalite. Evo, sad vidim, evo to. Kako bi rekao tatin drugi iz Leskovca, to bih bilo to. I evo, za koliko smo napravili mi ovaj ručak? Pa, ja mislim da je to ukupno uzelo šta, 20 minuta. Pa ne može brže od toga. Ne može brže od toga, ne može brže i ne može bolje. To je što je nevažnije. E, ja mislim da je sada lepo da ove ćufte spremimo i poslužimo publici, da probate. Da li smo uspeli, ali da ih iseckamo, šta kažeš? Mislim da bi trebali malo da ih iseckamo. Mislim da je to, mogu i da uzmem jednu odavde, ajde ovo veliko, samo da, evo ovako. Uuu, badem se, vidi. Vidi kakve su. Ali molim te, želim da pokažem kako izgleda, što bi se rekla, poprečni presek, kao u školi. Ovako, da se vidi. Sad tu malo da namestim ovako. E, bravo. To. Sad. Evo su. Tu, može ovako. Može, po jednu ćemo stavljati, da svako može da uzme po zalogaj. Može, naravno, evo, ja ću ovako da držim. Odlično. Ja ću da podsjetim gledalce šta smo koristili za ovaj jedan baš jednostavan recept i koji ide brzo, lako, a namirnice može nabaviti svako. Ovo je bila jedna pesma. Evo, bilo ovo. Dakle, evo, pileće ćufte. Koristili smo 300 grama mlevenog belog pilećeg mesa, može i ćureće. Pola rendane tikvice, dobro je da iscedite vodu kad izrendate tikvicu. Šaka seckanog lista peršuna, kašičica kurkume, susam, pečeni badem, ulje, so i biber. S tim da pečeni badem ide u sredinu smese, a ćufte se valjaju u susam i peče se sve u rerni na pek papiru 20 minuta. Probajte ovaj recept, stvarno je jednostavno, ukusno, a čuli ste i zdravo. Vidimo se ponovo. Naravno. Hvala što si nam bio, što si se potrudio i napravio ovo ukusno i lepo jelo. Hvala što si me zvala, da ću ponovo ako može. Ostajemo zdravi. Ostajemo zdravi. Mi ostajemo zdravi. Probajte, uopšte nije teško, prijatan vam ručak želimo, a mi nastavljamo dalje, sledi nam jedna korisna priča o zglobovima.